kako ide? Dobar si. Puno napaduješ moker pa malo teže ide, ali... Svaka čast. se vapo! Nema dalje, ne čekaš. Jes. Atverim, Bogam. Ovdje još malo. Naš Fehre, dobro. Zaista neki naši ljudi su posebni. Da i Allah nagradi. Da, Nek salam. Ali ne, šta kažeš na ovo, dobro? ovo očito malo nešto. Sad ćemo aj ti lopatama ostaviti. Aj čekaj, ja lopat. Ovo je odlično. Čovjek sam, samoinicijativno, nekoliko sela održava.